o humanitarnim aktivnostima, pardon, kola srpskih sestara, i to je upravo ono što ćemo učiniti u nastavku jutarnjeg programa. U pitanju je projekat koji se zove Talenat boji svet, kroz koji već četvrtu godinu kola srpskih sestava pomaže onima zapravo kojima je pomoć najpotrebnija. O čemu se konkretno radi ove godine, o tome ćemo razgovarati sa mojim i vašim gošćama i veliko mi je zadovoljstvo da vam ih predstavim. Ljiljana Stojanović, nama dobro poznata lice upravo ispred kola srpskih sestara. Ljiljana, dobro jutro. Dobro jutro i bolje vas našli. Hvala na pozivu. I mlada Milica Bojanić, ovog jutra ispred umetničke škole, a zapravo kao saradnik kola na projektu. Milica, dobro jutro i veliko hvala što si izdvojila vreme. Da krenemo od početka. Dakle, rekla sam, četvrtu godinu za redom se sprovodi projekat kojim između ostalih brojnih kola srpskih sestara pomaže grad Niš i onima kojima je pomoć neophodna. Da, što kažu, dobrota je velika snaga i to je zaista velika stvar. Zato smo mi i htele da nešto uradimo sa mladima. Zaista, Brankice, vi ne možete da zamislite, a verovatno i možete radeći ovaj posao, kolika je snaga u toj intergeneracijskoj saradnji. I to je dobitna kombinacija. Oni imaju mladost, energiju, snagu da menjaju i sebe i svet, a mi imamo iskustvo, imamo jednu staloženost, imamo želju da i dalje trajemo kroz mladost. I zato smo osnovale omladinsku likovnu koloniju Nadežda Petrović i evo, kao što ste rekli, traje 4 godine, to je tek početak, ali to su i naše buduće članice Kola srpskih sestara. Ove godine smo zaista dali naziv ovom projektu Talenat boji svet, jer zaista boji svet. Kada smo se odlučivali kako da se zove, mislili smo na generacije koje dolaze, da oboje svet dobrotom. I namenile smo, kao što ste rekli, ovoga puta taj projekat specijalnoj školi Bubanj. Velika je stvar kad pogledamo svu tu decu kojima je zaista pomoć potrebna, koliko malo treba da oni budu srećni. I zato čini mi se da mi normalno starije to znamo i da pokažemo, znamo da uradimo, ali koliko to znaju mladi, to je do nezamislivih granica. I zato, kad sad ovo mi je došla ideja i misao na pamet, kad tražimo ponekad za neku akciju, pa se obraćamo raznim ljudima, verujte, Brankice, uvijek ima zadrške. Dobro, da ne kažem, da ne budem prestroga uvek, ali uglavnom, ima zadrške i uvijek ima izgovor, opravdanje, zašto to ne mogu baš tada. Međutim, kad su mladi u pitanju, verujte, ja još nisam naišla da kažu, pa ne možemo, pa ovo, pa ono. Jedino može da se desi da kaže, pa dobro, nisam za to, ali možda sam za nešto drugo. I to je ogromna stvar. I vama daje energiju za dalje. Ma kako da ne? Ja kažem, imamo veliko iskustvo, imamo tu smirenost, imamo želju da radimo i da dalje starimo uz ono što radimo, ali oni nam daju snagu. To je ogromna, ogromna snaga. Milica je jedan od učesnika kolonije, je li tako? Jeste od učesnika kolonije. Milica zajedno sa svojim kolegama, već mogu tako da kažem, znajući da će kolonija zapravo biti humanitarnog karaktera, pretpostavljam da si se odazvala pozivu. Kako je ovo iskustvo? Tako je. Pa zaista mogu da kažem i u moje ime i u ime mojih drugara i kolega sa kojima smo zajedno radili, da je pre svega veliko zadovoljstvo i čast da uopšte budemo deo organizacije i projekta, a još više da nekome nesebično pomognemo na taj način, da nekako deo sebe kojim smo u stvari oživeli slike koje smo slikali pod utiskom Sićeva i same pomisli da je to prva kolonija koju je naša velika slikarka i zasnovala, Nadežda Petrović. Jednostavno, prevelika je čast da uopšte pomislimo na to da možemo nekome da učinimo nešto malo što će njima mnogo značiti, da im pomognemo, a pogotovo kad su to naši vršnjaci. Kako je Sićevo delovalo na vas? Pa zaista prelepo, kao što je i sama priroda prelepa, nekako se vraćamo tim korenima i tradiciji, da je u stvari umetnost darivanja i ta nesebična ljubav koju upravo kolo srpskih sestara neguje i nadam se da ću ja jednog dana moći da nastavim da negujem to i da pomažem i da budem deo tih divnih stvari. To je ono što ste uvek, Ljiljana, govorili, da je jedna od misija kola to, da pokažete ljudima kolika je snaga u darivanju. Da.
to je jedna od misija i verujte, ovoga puta grad je učestvovao, finansirao ovaj projekat i sada kada imamo promociju, a bit će to 21. znači to je utorak u oficirskom domu, otvaranje izložbe će biti u 13 časova. I još jedno moram da ponovim. Znači to je 21. utorak, oficirski dom u 13 časova. I ovoga puta sve one koji nas gledaju, a oni koji nas gledaju neka kažu onima koji nas ne gledaju, da je otvaranje izložbe, znači 21. u oficirskom domu, da dođu jer to će biti i aukcija njihovih slika. To je ono zapravo što je srž sada. Jeste. Što je najvažnije, jer mi smo se odlučile za učenike specijalne škole iz razloga što njima uvek neka treba savremena učila, jer su to slabovidi, savremena učila i mi želimo da im darujemo sve ono što su mladi uradili, a mi zajedno sa njima da kupimo savremena učila, ono što im je najpotrebnije. Dakle, sav prihod zapravo od prodaje slika biće namenjen specijalnoj školi, jeste, kupovini savremenih učila. I zato ja apelujem, mada, znate šta, sad sam ponovila dva puta, možda je to i neprilično u ovome momentu, ali nekako ljudi se plaše, misle, ko zna koliko to košta, neće mnogo slike da koštaju, ali vidjet ćete u svakoj onoj potezu one četkice je utkana ljubav. Pa onda, što je najbitnije, onda nije teško samo da dođu, da pogledaju, zaista su slike, ja neću sada da kažem, ali početna cena će biti 5000 dinara. To je simbolika, a slike su prekrasne. Znate šta, kad je Nadežda Petrović pre 118 godina, odnosno 1905. je osnovano, znači to je 115 godina, znači pre 115 godina prepoznala šta je Sićevo i koliko je vredno biti u njemu i koliko je vredno upoznati te ljude tamo, koliko su prekrasni krajolici. Ja ne znam da li postoji neki Nišlija koji nije video šta znači čarolija Sićevačke klisure, ali to su naši, da kažem, naše članice i učesnice kolonije prepoznale, ali prepoznale su prvo tu dobrotu o kojoj smo govorili. Zato treba da dođu ljudi da pogledaju šta to mladi znaju, šta žele, šta vole i šta su učinili. Pa neka se rukovode time, jer mi ćemo zaista, mi uvek to radimo, jer kako će da nastavi da traje kolo ako mi nemamo iza nas mlade ljude koji će od mladih, da kažem, godina prepoznati šta je to kolo i da nastave, što kažu, gde ja stadoh, ti produži. Ali zato mi školujemo, da na neki kažem, na neki način, pod navodnicama, mi školujemo te mlade ljude da prepoznaju šta to kolo radi i da nastavi. Jer mi, molim vas, pored ovih akcija spada u red kulturno-prosvetnih naših aktivnosti. Ali vi znate, pored toga, mi imamo humanitarne aktivnosti, nevoljenje pravoslavnih običaja i tradicije. Evo sada, nam dolaze praznici, ovo je vreme darivanja. Znate, sada prve na redu su, ovo je pored ovih slava, ali materice za koje se mi spremamo cele godine. Jer znate šta, nije lako napraviti, borem samo jedan deo toga da kažem, nije lako napraviti možda 60 odevnih predmeta, da li haljinice ili džemperića, vidjet ćete, donećemo u oči materica da vide naši sugrađani šta su to naše, da kažem, gospođe 65+, uradile i pored toga, još puno, puno toga, da obradujemo bebe prvim poklon paketom. A onda, pored ovih aktivnosti o koje danas govorimo, tu je i sećanje na znamenite ljude i događaje. I ova akcija sada je važna jer na ovaj način ovi mladi prepoznaju šta je Nadežda Petrović radila. A pogotovo što je to u njihovom domenu. Umetnik za umetnika, ljubav za ljubav. To smo čuli malo pre od Milice. Milica je rekla da je negde zadovoljstvo i čast biti tamo gde je Nadežda rekla da treba biti da bi se lepo radila i slikala. Međutim, ona Milica, što me zanima, rekla si da je negde
da su negde pripadnice kola u vama izazvale tu želju za humanošću i prosto za darivanjem. Kada čujemo, mi svi dobro znamo da kolo, između ostalog, se bavi negovanjem tradicije kao takve. Koliko je vama, mladima, blisko sve ono čemu nas one uče već godinama? Pa, danas se neguje neke druge stvari. Tako da je ovo prava revolucija da se povratimo nekim tradicionalnim i pre svega nekim vrlinama koje su zaista dominantne kada je u pitanju umetnost darivanja, kada je u pitanju ljubav, kada zaista moramo da budemo na početku da bismo mogli da napredujemo dalje. I zaista kolo Srpskih sestara tako pruža nama mladima takvu motivaciju da ja evo i ovim putem kao što su one nama pozivam sve vršnjake da zaista da se aktiviraju koliko god mogu i da uče na ovakvim lepim stvarima i divnim, dakle da budu nesebični i da nesebično pružaju ljubav onima kojima je potrebno. Jedna strana čitavog ovog projekta i zapravo sadržajnija i značajnija jeste ta humana i humanitarna strana, ali druga svakako jeste mogućnost koju ste imali da se usavršavate. Pretpostavljam da je kolonija kao takva jedno specifično okruženje, specifičan način rada, možda drugačiji od onog kojeg ste navikli u svakodnevnom radu. Tako je. Pa i ove godine svakako kolonija je bila drugačija zbog ovakve situacije, ali to nije nešto mnogo uticalo na nas i na naš rad, jer koliko god su prepreke velike kao što su bile ove prethodnih godina, cilj je uvek veći, naša volja da radimo i da ostvarimo naš cilj je zaista veća u samim prisustvom i grupnim radom, tom atmosferom, podrškom koju dobijamo i rezultat zaista ne može da izmakne ili da bude manji od onog očekivanog. A vi ste to potvrdili već rečima do... Kako da ne, talenat boji svet, ali ovo što je rekla Milica, jedna mlada osoba, to me toliko dirnulo. Jer neko ko ima godine kao ja, možda ne bi mogao u 3-4 reči rečenice da sroči ovako, jedan lep cilj koji je ostvaren. Ali znate šta, malo pre ste rekli, ovo je bio jedan izazov, drugačiji način rada, ali molim vas, moram da pomenem nesebičnu ljubav, pre svega profesora umetničke škole. Nesebično, pogotovo njihovih mentora, profesorku Ivanu Stanković i Ivanu Savić, koji su bili njihovi mentori zajedno sa njima, učestvovali u svemu ovome, nisu imale mnogo što šta da ispravljaju, ali sama činjenica da su bili sa njima sve vreme pokazuje kolika je to ljubav i normalno direktorku gospođu Anu Nikolić, koja svih ovih godina, 4 godine, a nadam se da ćemo sa njima mi da ostarimo, a oni neka dođu u neke lepe godine, da ta škola nastavi zajedno sa nama tradiciju. Jer znate, mi smo sa njima počeli. Ovo se sada priključila, rekla sam, priključio fakultet umetnosti, zato što su ta deca bila u umetničkoj školi, nastavila tamo. I to je ono čemu se mi nadamo da ovi mladi jednoga dana, jer i sada je ovo davanje, da jednoga dana zaista produže ovu našu misiju i onda smo svi u jednoj dobitnoj kombinaciji. I grad. Znate, ponekad, ne kažem, sve što grad finansira je dobro, za dobrobit. Ali ovoga puta darivo je mladost. Što kažu, mladi za mlade. Uz nas koji smo im samo dali podršku i eto, osmislili nešto čemu su oni dali glavni pečat. I još jednom moram da kažem, 21. utorak, oficirski dom, u 13 sati, dođite da vidite šta mladost može. I nemojte da kažemo mladi su ovakvi, onakvi, oni su predivni. Mi uvek se nešto žalimo, kad smo mi bili, pa kad smo mi bili. Oni žive u vreme njihove mladosti. I to treba da prepoznamo. I da ne grdimo, i da ne kritikujemo. Jedan veliki aplauz za mladost. Hvala vam, obenama puno. Ja stvarno ne bih dodala ništa na ove vaše reči. Samo ću dodati još jednom, dakle, 20.